Konkurs očekujemo da će biti raspisan naredne nedelje. Dobili smo produžetak utroška sredstava od Ministarstva za zaštitu životne sredine, tako da je vrlo bitno za građane da oni mogu da se jave na taj javni poziv koji će biti sada, ali svoje pravo na investiciju mogu da ostvare i nakon završetka grejne sezone, jer nije realno očekivati da neko u decembru i januaru mesecu skida svoj kotao, etažnu peć, šporet ili šta god, da bi se priključio na drugi efikasni sistem grejanja, tako da će imati pravo do 1. maja 2022. godine da realizuju svoju investiciju i ja očekujem stvarno da bude veliki odziv. Mi smo potrošili otprilike 37% sredstava koliko smo imali u prvom javnom pozivu i očekujem sada jedan masovni odziv građana za ovaj drugi javni poziv. Da li se zna koliko će para biti odvojeno za ovaj drugi javni poziv? Pa imamo negde oko 12,5 miliona dinara. Dobro, i očekujete da se jave svi oni koji bi prešli, na primjer, na pelet, samo još jednom da damo uvid onima koji možda prvi put sačuju informaciju. Svi oni koji bi se javili za kotao za pelet, zatim za kotao za gas i za priključenje na sistem daljinskog grejanja kod naše toplane. Odnos troškova je 50-50 kao i u ovom konkursu. S tim što tu postoje limiti do kog iznosa grad sufinansira u zavisnosti od mere i to će građani moći da vide na ceo tekst javnog poziva i na sajtu grada, kancelarije, na oglasnoj tabli. Biće verovatno i dostupan na gradskim i u gradskom uslužnom centru. A i pozvaćemo vas ponovo u goste. Ko će, proizvođači kotlova, već se zna ko će imati... Ne, ovo je drugačiji vid konkursa gde je građanima omogućeno da sami biraju kotlove koje će ugraditi.